nauka na metlama. Jao, kako je uzbudljivo! Ja sam uzbuđena da vidim da li će od ovoga naše metle biti brze kao što su rekli na reklami. Već počinje da radi. A sad tvoja. Evo. Uspelo je. Gotovo. Kažem ti, super metla Turbo 4x3 najbolje je od svih. Kad ti tvoja žiba kaže. Čak se već i osušila. Super, onda idemo. Kod mene je štafeta. Eci peci metla mila, oduvek je brza bila. Eci peci neću kriti, od sada još brža će biti. Viz, viz! Wow, baš je brza. A sada letit ću malo ispred tebe. Aha. Gledaj. Hej! Hop! Hop, imam je! Juhu! Mi smo najbolje i najbrže! Jupi! Ostavljamo ih u prašini sigurno, kad ti kažem, Bibi. Eno floti! Baš su brze! Wow! Kakvi su vam to bezvezni štapovi? Očigledno niste razumeli da za štafetnu trku treba da učinite svoje metle bržim. Možete da idete kući! Kući! Dosadnjakovićke! Na bezveznim metlama. Razmetljivice! Kakav bezobrazluk! Zašto su one brže od nas? Pa nije ni čudo. Nije ni čudo kad koristite to fabričko smeće 3333. Vidi se na kilometar. Fabričko smeće? Da, ja večeras letim sa vulkanskim sumpornim lava turbo sprinterom. I divan je. A to je kao bolje? Nego šta? Moja partnerka za trku Rakela je pronalazač te mešavine. Prošle godine je pobedila u tradicionalnoj trci tu uz veliku prednost. A dobro vas dve, vidimo se kasnije na ostrvu Craig. Stani, čekaj! Gde možemo da nabavimo taj sumporni lava turbo sprinter? Gde? Napravite ga same. Poslednji broj veštićijeg časopisa. Hvala! Hajdemo sad, Bibi. Ovo je dobar savet. Tačno, sa tim ćemo baš pokazati Loti i Floti. Veštići časopis je u maminoj laboratoriji. Mora biti ovde negde. Evo ga. A ovo je poslednji broj. Čarolija za doručak. Uđite u formu za jedan dan na planini Veštimor. Iskustvo avanturističke veštice. Evo ga. To je to. Strana 7. Recept za lava sumpornu mešavinu. Čitaj. Da, samo trenutak. Rakela. Stručnjak za trke objašnjava sve. Moja lava sumporna mešavina će od najsporije metle napraviti raketu. Super! Piše kako se pravi. Tačna razmera sastojaka koji se koriste ostaje moja tajna. O, šteta. Sigurna sam da ćemo uspeti. O ne! Teta Barbara? Mama? Vaš Turbo 3333 je potpuno primeren za štafetnu trku mladih veštica. Ko kaže? Flota i Lota su nas prestigle na svojim naštimovanim metlama. Ovo ovde je najbolje. I Ronda isto to kaže. Dobro, ali to je vrlo opasno. Ako se napravi pogrešna mešavina, sve će da eksplodira. Zato, ništa nećete mešati, jel jasno? Nije fair. Ništa nećete mešati, jel jasno? Hej, misliš li isto što i ja? Ne ovde. Mešat ćemo šta želimo kod mene. Da, tako je, to ćemo da uradimo. Dogovoreno. Da, ne brini Valpurgija, stižem. Čudno. Baš čudno.
Dodati centrifugalni ekstrakt sumpora koji je promešan 3 puta u levu stranu i onda je spremno. Wow, Bibi, baš je komplikovano. Nešto za stručnjake. Ali gde da nabavimo lava sumpornu mešavinu? Pa šta misliš? Na ostrvu Craig. Tamo ima dosta neaktivnih vulkana. Dolazi mama. Bibi i Dušo, moram da idem na sastanak na ostrvu Craig. Vidimo se večeras. Ali možemo li sa tobom, mama? Sada? Tako rano? Da, hoćemo da razgledamo. I da letimo. Pa, ako želite. Onda se odmah spremite. Spremni smo! Tvoja metla je baš bez veze, bez lava sumporne mešavine. Samo čekaj. Rakela i ja ćemo vas sve ostaviti u prašini kao i prošle godine. Pa to ćemo još da vidimo. Vaša mešavina je sjajna. Baš ste brze. Pa da. A uskoro ćemo biti još brže, teta Barbara. Kako to misliš? Pa Šiba misli da ćemo biti brže kada budemo malo vežbale na ostrvu Craig. Tako je, onda ćemo biti još brže. Dobro. Još malo stižemo. Eci, peci, drugi, treći, Boldrijane sada sledeći. Viz, viz. Bogom, vidimo se kasnije. Vidimo se. Ćao, mama. Gde si? Evo me. Drago mi je što te vidim, Barbara. Sedi sa nama. Srećan viz, viz svima. Viz, viz. Zdravo. Zdravo. Kao što već sve znate, ja sam vođa i sudija ovogodišnje trke u letenju. Barbara neće učestvovati, ali će biti ljubazna da mi pomaže. Ali i tvoj partner u trkanju, Rakela, je htela da preuzme organizaciju ove godine, zar ne? Tako je. Ali Rakela je nestala bez traga i ništa nije spremno. Šta? Ne mogu da verujem. Trenutak. Eci, peci, pretraži grad, pokaži gde je Rakela sad. Eci, peci, sve nam kaži, tajnu laboratoriju nam pokaži. Viz, viz. Ne uspeva. Da, ali zašto? Pa ne bi bila tajna laboratorija kada bi svi mogli lako da je vide. Uskoro ćeš da se smeješ mom potiljku. Ma nemoj. Tišina, tišina. Sedite. Ne možemo ništa da učinimo. Morat ćemo same da organizujemo štafetno takmičenje. I to brzo, nemamo puno vremena. Naravno, računaj na nas. Hvala, Vali i Pola. Idite i činima označite trkačku stazu. A Barbara će sastaviti startnu listu sa mnom. A vas dve možete činima da nam stvorite lepa trkačka odela. Šta? Sa Rondom? Lepa i staromodna. Ona nema pojma šta je trenutno moderno. Ne svađajte se. Moram da izađem na vazduh. Centrifugalna sumporna mešavina promešana 3 puta u levo je tu. Gotovo? Ali treba mi još drva. Ovdje ima mnogo lave i sumpora. Super, imamo sumpor. Opet ove dve. Tak, jeste li odustali od letenja? Ako je verovatno najbolje, barem se nećete izblamirati na trci. Bežite, gubitnice! Bežite, gubitnice! Žao mi vas je. Vidjet ćemo se mi još! Pomoći ću ti! Hvala ti, čoveče! Koliko smotana moraš da budeš da se sapleteš o ogroman krater? Baš smotana. Hajde, idemo mi. Zbogom sperači! Do sadnjakovićke!
posluži. Kako je mračno dole. Zdravo vas dve. Nisam htjela da vas uplašim. Da niste vidjela Rakelu? Rakelu? Nismo. Svuda je tražim. Možda ću imati više sreće na drugoj strani ostrva. Ko zna? Vidimo se! Vratit ću piticu od jabuka. Eci, peci, muki mi skrati. Pitice od jabuka meni se vrati. Viz, viz! Čini ne funkcionišu. Nešto nije u redu. Hajde, letimo dole. Da. Eci peci visok let, kavakasi pokret. Viz, viz! Eci, peci sve do neba, jako svetlo nama treba. Viz, viz! Svuda je drvo za ogrev. Ali nigde nema pitice od jabuka. Šta je to bilo? Ovo su neka vrata. Kako se otvaraju? Pa šta misliš? Eci peci vatra gori, vrat steni širom otvori. Viz, viz! Tajna pećina. Kakav je to zvuk? Šta je to bilo? Veštičija metla. Valjda nije pitica od jabuka. Hajmo, idemo. Tako mi paukova! Ne mogu da verujem! To je Rakela. Samo još malo spora, mora da uspe! Wow! Ovo je njena tajna laboratorija. Sve je zaštićeno bršljanom. Nije ni čudo što onda ne može da je nađe. Još jedan pokušaj. Eci peci spora je bila, a sada je brza kao da ima krila. Viz, viz! Uspelo je! Konačno je uspelo! Wow! To je taj super napitak. Nadam se da ćemo i mi dobiti malo. O ne! Opet je eksplodirala! Žabe mi krastače! Ali imam još jedan pokušaj. Pitica od jabuka. Ne, nemoj. Pazite! Stanite! Vežbate plivanje. Opet one. Odlazite. Čeka vas još jedan potop u štafetnoj trci. Čoveče. Uvek se pojave u pogrešnom trenutku. Zdravo! Ovde. Čekajte, ja ću vam pomoći. Eci peci gmizavci gmižu, jedne merdevine odmah stižu. Eci peci vetar u kosi, talas vas ovde nosi. Viz, viz! Držim se. Ja. Gde je ona? Hajde, dušo, ne vredi. Eci peci krećemo, draga metlo polećemo. Viz, viz! Onda doznate. Eci peci na plaži, mekani peške pokaži. Viz, viz! Baš lepo. Pažljivo. Nemoj tako jako. Bez golicanja. Dosta. Dosta je bilo. Hvala, sad je dosta. A? Šta tražite u mojoj laboratoriji? A šta vi hoćete sa mojom metlom? A, to je tvoja metla? Evo, i onako mi više ne treba. Sada moram da idem na vrh. Kako? Na vrh? Na štafetnu trku. Valpurgija i ostale me sigurno čekaju. Suviše kasnim. Da, ali
Vaš napitak još nije gotov. Izvinite. Ajo, sada je sve gotovo. Ali ovo je meseče mladi sve ohladi. Eliksiru u kamenu dođi meni. Moj žad. Sigurno je ispao dok sam mešala. Baš mi je žao što sam sve oborila, izvinite. Ne brini, pomogla si mi. Moj žad je neutralisao miris sumpora. Zato mešavina nikada nije bila dobra. Ako opet počnem ispočetka, više ništa ne može da krene naopako. Wow! Ali treba mi još malo sumpora. Mi imamo sumpor. Izvolite. Odlično, hvala. Idemo. Moramo da požurimo. Da li ćemo i mi da dobijemo malo napitka? Da, ali sada mi pomozite. Jupi! Evo, 2 poslednje prijave za štafetnu trku mladih veštica. Bibi i Šiba. Startni broj 37. Gotovo. Da vidimo šta su ostale uradile. Ovdje nastavlja. Eci peci u crvenoj boji, zastavica u vazduhu stoji. Viz, viz. Zdravo vas dve. Zdravo. Da li je ovo dogovorena putanja? Da, super je, zar ne? Pokazat ćemo vam. Gledajte sad. Eci peci mesec mlad, priprema, pozor, sad. Viz, viz. Ovo je prava putanja. Ne, nego ovuda. Ovuda? Ne, ovuda. Nje, evo šta se desi kad ne radiš sve sam. Barbara, idi proveri kako napreduju Ronda i Zeta sa trkačkim modelima. Ja ću se pobrinuti za ovo. Da, ubaci sve. Tako. Vrlo dobro. Zatim ulevo promešana sumporna kiselina. Ulevo. Tirkiz, molit ću. O, da. Ulevo promešana sumporna kiselina. Samo trenutak. Aerodinamični, šik i moderni. Ovo je za tebe. Šta? Kako misliš da se ja uvučem u ovu malu krpu? Rakela je činima pravila da sva trkačka odela uvek savršeno pristaju svakom obliku tela. Nema problema. Eci peci građanjaka, odmah poprimi oblik džaka. Eci peci, mi smo bosi, sada neka ga Ronda nosi. Viz, viz! Odmah preokrenite čini. Hej! Šta se ovde dešava? Ne mogu da radim sa ovom nemogućom vešticom. Sestre veštice, molim vas. Morate da sarađujete. Sa njom nikako, nema šanse. Sada sipaj sve. Samo polako. Wow! Mini vulkan! Ispačuje neku loptu. Ne, Bibi, to izgleda kao žvakaći balon. Blizu ste. Koža je napravljena od karamelizovane lave. Kako smrdi. To je sumpor. Tako, gotovo. Super! Dobili smo turbo mešavinu. Mogu li odmah da je isprobam? Molim vas. Ako želiš. Tako, to je dosta. Biće fantastično. Eci peci spora je bila. Sada je brza ko da ima krila. Vis, vis. Wow! Baš je brza. Šta se sada dešava? Pitac od jabuka. Šta je to? Ne
možeš da radiš šta ti je volja? Vitica od jabuka, prestani sa tim! O ne! Šta ona tu radi? Visi naokolo! Propustit ćeš tabetnu trku. Pa neka je! Ajoj! Čoveče, Vitica od jabuka, u pomoć! Njena metla stalno zanosi u desno. Znači da nedostaje sumporna kiselina mešana u levo. O ne! Smrdljive mi krastače! Šiba! Trebalo je sve da prespeš u kazan, ne samo polovinu. Da, sigurno je nešto krenulo naopako. Sada je mešavina kako treba. Bibi treba da stavi malo na metlu. Isto i ti. Dobro. Eci peci spora je bila, sada je brza ko da ima krila. Vez, vez. Šiba! U pomoć! Imam pravu mešavinu, Bibi. Stavit ćemo je za trku. Da! Jo meni! Sada. To! Stani, Vitica od jabuka, stoj! Šiba, to je bilo za malo. Uspele smo. Da li je sve u redu? Sve je u redu. Brzo na start! Idemo. Hej, čekaj! Eci peci spora je bila, sada je brza ko da ima krila. Viz, viz! O, Rakela, tako mi je drago, mislila sam da nećeš doći. Zdravo, Zeta. Vidimo se na trci. Ljuta je jer si ipak ti pravila naša trkačka odela. I vrlo su moderna. Drago mi je. Dobro izgledate. Startni broj 37. Evo, izvolite. Hvala! Hvala. A posle trke ćete sve morati da mi objasnite. Čula sam neke glasine. Hoćemo, mama. Pa onda, srećno. Možete na brdo za start. Aha, Odlično. Kako se dobro njihova odela. Trkačka odela su fantastična. Da, a i letači su dobri. Kladim se da imaju super napitak. Ne mogu da verujem. Srećno! Sada vas dve imate najbrže metle. A i super ste letači. Naravno, slažem se. Dođevala, njihove metle sijaju crveno. To je ona mešavina sumpora i lave. Izgubit ćemo. Pobeđujemo. Naravno, Bibi. Uloge tumačili Doris Radić, Kristina Janjić, Jelena Stojiljković, Nenad Heraković i Milan Antonić. Prevod Maja Jankovski-Starčević. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Po narudžbini IV agenture za Minimax produkcija Studio.